Kad čast ovo će baš lepo da bude. Gledajte koliko ih ima. Ovu stazu su asfaltirali, bravo. A sad ćemo se vratiti ovdje. Ovo je već iskopa. Sve u minut stiže, svaka čast. A ovo šta je? Treba, a? Treba, trešnja i... Ukrasna trešnja. Da, ukrasna. Svaka čast, momci. Jedno vozilo, drugo za zemlju, treće radnici. Četvrto stabljik. Svaka čast. Ja imam jednu reč koja sve govori, a to je lepo. Lepo ili bravo. Evo ih, stižu. Stižu komandos. Svaka čast. Pamtit će se ovo jednog dana. Samo neka čuvaju. Pa gledajte. Pa posle kažu, ne znam, komunalac, Stolić. Šta mi da radimo? Kad ljudi rade, mi to pratimo. Sviđalo se to nekom ili ne, ali šampioni.